se stisnem, ono još ide. Pa, još ide, ako olabaveno ti je mnogo. Kako si vrtiv? Ne sam tijel se ga. Znači, kad se stisneš, još ide. Kad se stisnem, nega ti je kvačeno još. Ne znam, dobro. Ne znam, vrlo. Ne provoj. Oho! Pa ćeš od tamo i ti? Pa ovdje da dođeš i poslije samo gas. Nego puštaš, a? A? Ne puštaš? A, prvi put ne puštam. Čekaj. Mi se slizno. Dobro ću. Se guzdaš. Ziša.
Znači ovo je srivan. Dobro. A ćeš još malo? Aseldin! Ne može, a? Ej, pa nije bolje ovdje? Nije bolje budu?